Poštovani prijatelji umetnosti, vaša ekscelencijo, poštovana Vesna, uvaženi slikari, uvaženi ljudi dobre volje, zaoštrava se vreme u kome postoje dva puta. Jedan je put dijaloga, ovaj na kome insistira Vesna Latinović, put prožimanja kultura, interkulturalnosti, normalnosti, suživota, i drugi je put jednoumlja, totalitarizma, egoizma i destrukcije svake vrste. Umetnici, ljudi od pera, od kičice, od pisane reči, od muzike, su uvek na sunčanoj strani ulice, kako reče onaj balkanski pesnik. Mi smo u minuloj godini imali reafirmaciju saradnje kulturnih centara Podgorice i Novog Sada, upravo u ovoj zgradi. Imali smo izvanrednu konferenciju o regionalnoj stabilnosti pre nekoliko meseci, takođe na tribini Mladih kulturnog centra Novog Sada, čiji su odjeci širom Balkana bili izuzetni. I današnji srpsko-crnogorski ili crnogorsko-srpski dijalozi samo su kontinuitet odlične saradnje na polju kulture između Srbije i Crne Gore, između Novog Sada i Podgorice, i sagledavajte to kako god želite. I ja ću reći još nešto i u prisustvu gospodina Mićunovića i gospođe Vesne Latinović i svih vas, pa šta košta da košta i ma kako ko shvatio, ko je bliži Crnogorcima nego Srbi i obrnuto. Ako mi neko preciznije to, ako to neko povrgne ili podastre neke argumente protiv toga, evo vam večeras i moje ostavke. Ali ubeđen sam da kvalitetnih argumenata protiv toga nema. A ako je to tako, a mislim da jeste, onda nema preče stvari od ovakvih dijaloga. Međutim, možemo mi debatovati i vršiti dijalog 10 dana i 10 noći ovde, uz prijatelje umetnosti. Ja moram da istaknem još jednu stvar. Ja bih mnogo više voleo u srpskoj štampi da čitam o Barskom ljetopisu, u Budvi grad teatru, a mnogo manje da čitam koja starleta je na Miločeru koliko puta i koji kupaći kostim presvukla. Da to ne kreira naše javno mnjenje, kad kažem naše, mislim i na Srbiju i na Crnu Goru, već da naše javno mnjenje kreiraju oni koji izvode predstave, koncerte, recimo u Budvi u toku leta. Voleo bih da u crnogorskoj štampi, u crnogorskim medijima pročitam prikaz neke predstave sa Bitefa ili neku kritiku kustoričnog ostvarenja ili šta god bilo, nekog romana naših pisaca koji imaju odlične rezultate širom sveta, ali se o tome mnogo manje piše nego ovim obskurnim stvarima koje pomenuh malo čas. Dakle, da srpsko-crnogorskim dijalozima, da diplomatskoj saradnji, da približavanju, ali na pravim, autentičnim, kulturnim, umetničkim vrednostima i temeljima, a ne na onome što, poput korova u bašti, sve više naše javno mnjenje prožima. Svako dobro i želim vam da u narednih nedelju, dve dana uživate u autentičnim kulturnim ostvarenjima. Hvala.